Čarobni zamak snova. U podnožju velikih planina, sakriven u oblacima, nalazio se čarobni zamak snova. Zamak je bio poseban, jer su u njemu živeli snovi, mali, svetlucavi vilenjaci koji svake noći putuju do dece kako bi im doneli najlepše priče za spavanje. Jedne večeri, mala devojčica Mila ležala je u svom krevetu i tužno gledala kroz prozor. Nije mogla da zaspi. Želim da sanjam nešto predivno, ali ne znam kako, šapnula je tiho. Tada je na njen prozor sletela srebrna ptica. Mila, ako želiš da pronađeš najlepši san, pođi sa mnom do čarobnog zamka snova, rekla je ptica. Mila nije oklevala. U trenutku se našla na leđima srebrne ptice i vinula se u noćno nebo. Leteli su preko šuma i reka, sve dok nisu stigli do oblaka. Tu je među zvezdama stajao čarobni zamak snova. Njegove kule svetlucale su kao dijamanti, a oko njega su plesali mali vilenjaci snova. Dobrodošla, Mila, rekli su vilenjaci u glas. Koji san želiš večeras? Mila je razmislila i rekla. Želim da sanjam o mestu gde su svi srećni i gde je sve moguće. Vilenjaci su se nasmiješili i poveli je kroz zlatna vrata zamka. Iza vrata Mila je ugledala čaroban svet. Na livadama su se ljuljale ljuljaške napravljene od duga, deca su jahala jednoroge, a drveće je bilo ukrašeno zvezdama koje su šaptale priče. Mila je trčala kroz cvetne livade, igrala se sa zvezdama i smejala se s prijateljima koje je tek upoznala. Čak i naučila da leti na krilima leptira. Ovo je najlepše mesto koje sam ikada vidjela, rekla je oduševljeno. Kada je vrijeme došlo da se vrati kući, vilenjaci su joj dali mali srebrni kristal. Ovaj kristal će te uvek podsjećati na nas. Kada poželiš, samo ga stavi pod jastuk i vratit ćeš se u naš svet snova. Mila se zahvalila i srebrna ptica ju je odvela nazad kući. Kada se probudila sljedećeg jutra, kristal je bio ispod njenog jastuka, blistajući na jutarnjem suncu. Od tada, svake večeri pre spavanja, Mila bi zatvorila oči, zamislila svoj kristal i ponovo letela u čarobni zamak snova. A vi, deco, kada budete legli da spavate, možda i vama srebrna ptica donese put do najlepšeg sna. Ne zaboravi da lajkuješ i zapratiš za buduće priče. Laku noć i slatki snovi.